Vratila se sama iz porodilišta. Nije spavala 7 dana, celu noć pila lekove da ne zaspi, kafe. Samo plašala se da će se meni pokušati. I samo čuti, nemoj da meni. A nije, to nije da nije, ona čula to. Ona je cijelu noć ako gledala nju. Tak je, kao je. To ne treba tako, samo treba ono, da treba. Da je kao ja. Ja sam iskreno, znaš kakav je dobro, da će biti top, amar sam ja odgojila dve moje male sestrice i sve znam i ništa. A mi ja nemam sreće što imam veliku porodicu. To će biti. Ja sam imat jednu janu, ali ipak pa je to bila. Slušam ti kada je Boga, pomoći će ti da izvedeš iz depresije. Gazi, za 5 dana. Šalim. Za pet dana počinje Marat. 5. marta Sarajevo rodinu. 7. marta Saške. 8. marta Lodin, dan žena. 9. marta punoletstvo, doći će pevači. Marat će ovako da pođe. 12. Janjašev, 14. Mikije. 29. Janjašev. Ima još. 17. moj šalim učenje. Da. Ovako će pre. Nismo i samo ko neće ništa raditi. Ja ništa. Jao, laže bre, stavio. Ona nije ustala prokud ispoštoja, ne. Ovako će moja da pođe. Ti veriš, Rakice? Slušaj, onda čekamo prvi april. Kad je zvala? April. Pa kad je zvala? Spremamo se za Uskrs. Razumeš? Dobro, idem. Farban i ja, možda nam dođe porodica. U 2 plana porodice za Uskrs. Tvoj rođendan 1. aprila. Znači, ovako će moja odgovoriti. Ajmo sastanak. April, 30 dana. Ja sedam. Onda čekamo prvi maj, roštiljamo tu Đurađevdan i kraj. Znači, verujem, ovako će ovo da pođe. A za šta